Udahnete li o dobra ideja? Nije dobra ja ideja. Se već usram. Ja se bojim više nego svih balkanskih misterija zajedno. Ona pećina je bila strašna u sred dana. Gdje se sakrimo, babe? Znate li koji je najčudniji deo cijele ove priče? Ovo je bila glucena ideja. Znači, brat, idem da igram horror igricu u pećini. No. Koda pećina nije dovoljno sama strašna. Prošli put kad sam bio ti nisam znala da uđeš u pećinu. Nisam smala danju da uđem. Stvarno ćeš me pustiti, idem sam. Aj sam. Neću. Aj sam. Aj sam. Ljubavi. Aj sam. Ima sam i dovde došla. To je bio dan. To je bio dan. Pitao sam na Instagramu koja je najbolja horror igrica. Najviše sam dobio Granny. Ja prilike znam nešto o toj igrici nedovoljno, ali smo je skinuli i idemo. Prvi put igramo u pećini. Ovo je ljudi kao zagrijanje za balkanske misterije. E, ali idemo u onu prvu pećinu dole, ne idemo u onu gore. Ne, ovo prvo nije ni pećina. Jeste. Nije. Ja ne smijem da idem tamo gore. Ću onda. Ajde, zovemo nekog, znamo nekog u valju. Ne znaš mene, bre, ja mogu pojest mene, bre. Šta tebe znam, ne, ti se bojiš gore od mene. Zašto je sve tako creepy odjedan, ja ne znam, bre. Ova pumpa izgleda kao najstrašnija pumpa na svijetu. Udahnete li o dobra ideja? Nije dobra ideja. Ja se već usram. Ja se bojim više nego svih balkanskih misterija zajedno. Zato što idemo same, ona pećina je bila strašna u sred dana. Mi nikad tamo nismo bili noć u Dari. Treba da igram tu horror igricu, brate. Ja znam da ću plakat, 100%. Bukvalno prave suze će mi ići, vidjet ćeš. Ja ću plakat. Ve, sad mi se plače. Ajme, Dario, ja... Znaš šta mi je samo žao, što sam prešao ovoliki put, ja neću otići tamo. Znači ja nikad nisam na balkanskim misteri plakala, ništa nije bilo toliko strašno, razumeš? Oh, ne, to je... Ma nije toliko strašan čovjek. Moje me brati mi zašao iz mraka, no. Da mi idemo u pećinu da igramo horror igru. Mislim, ovo je dobra ideja za klip, razumeš? Ljudi vole da gledaju kako se neko pati. A brate, ja ću se istraumirati do kraja života. Ovaj klin zvati, htjeli smo da igramo horor u pećini i još smo stali ispred pećine. I još se vratili kući. Pa da. Ima nekog auto. Ili freak chamber? Jest, freak chamber. Šta se ljudi frikuju kod pećine? Ja se ne bojim. Za sada. Kao pećina ne trebam bude ni najstrašniji deo nego igrica, brate. Da. Ništa smiješno. Ajmo, let's strap in. Ajmo, ja prdno pet puta. O, Dario, što je? Čuli si jako nešto, čuje neka voda. Neću, ja bežim nazad. Ja prdim od muki i jako mi skaki. To je dobro, ali mislim, stvarno mi se jako kaka, pa zato. Ušti svetlo, a? Hoću. Sad smo izašli, to je to, gotovo je. Ma šta smo izašli? Tamo imaju one glave. Jao, da, vrate, uklesane. Meni si jao kaki, ljubav, imam li neke lažne maramice? Imamo. Jako mi skaki. Odmah. Onda jedan kaj budem pored tebe. Ne, još kaki, sam sigurno. Ajde. Gledaj iza tebe na kameru. Aaaa! Nije toliko strašno. Pa nemoj da me z***aš. Samo pao, vrate. Dolazim li ja kao imam glavi? Da neko dolazi. Uj, vrate, uplaši me. Ajde bar vidimo te glave. A! Ubi ga. Osvijetli da ga šutnem, osvijetli. A, istegao sam nogu, vrate. Pa šta radimo? Ja ću usrat. Moram da šetam, da pomeram guzo. Nije tako strašno. A, što je jedna pećina? Nisi se vidio tamo nešto.
Stavimo 100 da nam neko pomogne. Da, 3, 4. Šta snimaš? E, ćao ljudi, ja se jako bojim, sad smo u Valjevu, da ja i Goca se jako bojimo, ili ima neko u Valjevu da će nam pomogne, jako se bojimo, hvala. Dođite u Petnicu. Pa ne, nego javite nam se pa ćemo vas čuti. Da. Aj, hvala. Da. Stavljaš u lokaciju? Da, da zna gdje da dođu. A! Ajmo kod onih glava. Ajmo, aj i enda da izvedimo. Ti ne bojiš? Ne. Što se ne bojiš? Zašto ništa nismo bili do sad, vrat? Šta je bilo? Tako moram malo se smirim, ja ću ovdje se. Ja, meni si jako sene, bre. Pa ajmo na put. Aaaa! Evo ga, bacu! Gdje je bacu? Gdje je? Ovo je drve, ta ništa drvo, tu prvo, ovo kao što polazi. Prošlo, znači dva, onako... Dajde ga ja vidim. Eno ga, vidio sam ga. Ovo je, tu je mačka, bre. Nije mačka, nije mačka, nije mačka. Mačka je, pa ne možeš pacu da skači. Znaš kolika je ovo, lika je, brate, nije mačka 100%. Jako mi skaki. Aj, vratimo se na pump. Ajmo. Ajmo na pump. Da kakiš? Ne mogu, moram u WC. Ti si baš, brate, susrao. Jako sam se usrao. Ne znam šta ti je, brate. Ali prije što smo krenuli, ja sam znao, idemo na veliki put, moram otići u WC. I nisam, ovdje idem. Sam boli, znači krčevima. Znaš kako malo fali da stanem i odem ovako tu. Ne, ovo je ištvo. Da se jitujem u šumu i sene, brate. Pup, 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 pip, pup. Aj, jo, kako mi je loš. Se bar neko javio na storiju. Nemam, god. Stočaru je. Još malo. Glasite zvukove, brate. Ajde, brate, plaćam i ovo. Ovo WC iza. Ovo sad kad nema WC. Sraću negdje tu iza. Zakavu kažu da nema. Dobro. Tako bude trebalo još, pošto sam ovo potrošio. Dobro je što smo se povukli. Ovdje sam trpeo. Šta bi se desilo? Pa ništa, bio bi prvi horror klip gdje sam se bukvalno usrao. Idemo ipak sami. Lakše mi je zašto smo izbacili story i sad ljudi znaju da smo tamo, pa poginemo. Ako umre znači, onda. Znači da smo tamo. Da. Ma ja sad od domaće već znam put. Znači, da, deset i pol dolazimo, brate. Sad ono meetup, došli ljudi. A neće niko doći. Neće niko doći. Niko nije budala dođe u sred noći. Pećinu, nešto neki youtuberi snimaju klipove, horore, brate. Pogledaj put. Ma užasno. Evo je mačka. A! Eto, ti vidi kakav je mali slavka. Dobro, šta se uplašio? Dani, šta su pasili? Počekaj koliko svjetlo nebo, brate. Svjetlo je nebo baš. Ajde prvo pogledamo one creepy glave. Ooo, znači ubiću se, brate. Užasno. Nije strašno. Ovo na osnovu. Jako se bojim. Ovo je moje zdravlje u pitanju. Pa ajmo kući onda, brate. Pa neću kući. Ne znam če ja se volim. Ovo ću igram igricu. Ajde. Ima ona pećina, nego da ja igram horor. A! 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 To si ti namjerno uradio! Nisam budalo. Namjerno. Tako sam ja mogu da uradim. Vlog time. Vlogovanje s mojom verenicom. Vlogovanje s mojom verenicom. Ah, su creepy, ovo lico. Idi, Gocu. Sad ti mene ložiš, a džubreda. Pa zato što je... Imaš smeh kod Jeffrey Bezos, brate. Ajde, mogu ovdje da igram? Možeš, ajde, možeš, brate. Ajde. Gledaj, slepi mišovi lete. Oni idu na svetlost! Nisi vezala... Ne idu na svetlost, slepi su. Nisi vezala kost. Ja znam da će ovdje... Znaš kod da ja podvučim? Ovo nije dobra ideja. Da imaš kušalice. Beži! Beži! A oteraj ovu lotiricu, oteraj, oteraj, oteraj! To je Savo Samanović. Oteraj je! Došao Savo Samanović. Oteraj je! Ubije, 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 ubije. Evo, ubije sam. Igra u greni igricu, da palim. Može! Aj, ale creepy, brate. Nisam, ne znam kako bi odrelo smo tamo gore. Nisam. A joj, našao sam nekog lika. Ni ne igraš igricu. Dve ruke se igra. Kako
kako se otvaraju vrata. Možeš biti skoncentrisan, ja znam da si ti u pećini, brate. A ne znam da se otvaraju vrata. Pa očigledno su zaključana, brate. Kako u početak igre da te napadne? Dosta, ajmo, a? Hoćemo ići? Nije. Aj, joj, ja se usražim. Još dobiti neki infarkt 100%. Ajmo. Nije, ću hoći. Sigurno, ne? Znači, aj, pomoći ti tu dole imaš kao za zabijanje brave. Moraš da priđeš, da. S ovim čučiš. To. Eno ga žuto, ono, vidiš? Pa znam, ja se bojim, brate. Tamo je, iza ćoška malo. Priđi, vrati, majne. Eto ga. Pa kad mu priđeš, klikneš tu ruku. A možda naciljaš u to. S ovim okrećeš kameru. Ciljaš, eto ti. Ajde. Sad izina na bravu i otključaje, brzo prema što ova došla. Ovdje se pauzira. Ajmo, brate. Ajde. Snimili smo, brate. Snimili smo, meni je dosta. Meni je dosta, brate. Meni je dosta. Ajde. Meni je dosta, brate. Ajde. Ajde. Ajde, neko došao, neko došao, dalje. Ima spas. A sad sam mi malo lakše. Meni isto. A daj bolje vam bolje kus, da s kamerom da, mi, da se nešto da, ne skuši. Ponesem ja nešto. Ajde, ja ću ići zadnje. Ajde. Oh, dobro, ima spas. No, svijetli gotu sa strane da vidim i ja. Ajde. Eto. Oh. Ja sam ostao zadnji. Ja sam onaj tipičan debeli lik u hororima. Što ostane zadnji i umre. Treniram već skoro 2 mjeseca. Skoro svaki dan. Još uvijek nemam kondicije. Pa sad već idem u mrklom mraku. Čekajte me malo. Ništa ne vidim. Dobre. Ajme, hororčine. Samo sad. Mi se tamo na odustali vidjeli smo vas. Ima ih? Pokri glavu, da. Aj, joj, gledaj pećine. Nećemo si izdru, baš ne moram. Pazi, sve mi šta ću za tebe. Di je? Ono, odbijem u ramu. Ne, zajedno, ajde ću preživjeti. Ufać se u srt. Aj, joj. Ja ne smijem vraći. Pazno, ne padiš izdru. Uf, ja se jako bojim. Ja inače ne odigam horore po danu. Ja se usrao. A, preživio sam. Aj, joj, preživio sam. Aj, joj, preživio sam. Znaš šta, neki ormar i sakriš su ormar. Dođ, pomaž mi, evo tebi jedna slušalica. Evo neki lik se sačmaram. Evo, da. Ne znam, ću on doći vam. Evo ga. Da čučim? Čučit ću. Trči, baba neka. To je Granny. To je Granny, zatvori se, brzo. Aaaa! Nije mi bila. Ne. Mrš! Koliko mi treba mogu da igram? To je to. Moram full gameplay. Uf. Mislim da neko na vratima, ili tako? Znam, ja istao neki kamen. Ne, imamo 5 dana, ja mislim. I onaj za otključavanje. Ajde. Ej, momci. Ne, znači, da li neko baci od vas kamena? Dolaz vama, molim. Budi mi podrška. Ti skroz znoja. Poznam od muke, brate. Ajme, evo tišina. Tišina pred oluju, brate. Korac. I slijepi miš! Slijepi miš tu. Jel dosta, a? Dosta. Ćemo malo da istražimo pećinu, a? Ćemo malo da istražimo pećinu. Nećemo. Tamo je naša koja je strma, tamo se jako lako gine. Ajde, ajmo kući. Evo, završavam gameplay. Sad ću trčim, sad ne izdaču učin, to mi je bila mana. Što ovako šepam? Čovjek šepan god. Idem speedrun. Speedrun me. A brate, kako me vidla baba? Gdje se da se sakrimo babe? Gdje se sakrimo babe? A
Uđem u kaznu, mogu se zaključam. Pobegao sam. Lekog se smežio. Pogledaj mi, vidiš dlake? Psst, čujem nekoga. Čujem nekoga. Neko mi se smeo iza leđa. To ti šetaš ili baba? Pa ne znam. Ne! Zatvaraj vrata. Close the door. Ovaj šiča mi ispred vrata. Mrš bre! Mrš bre! Udači me li. Gdje ne gdje izađem, on je mene ubio. Zadnji dan. Ajmo speedrun. Čujem nekog da šeta. Di je? Čujem nekoga. U pomoć! Jo, dupe mi se. Jo, nešto se ne ježio. Evo ga deda. Sad ću ja da ubijem dedu s leđa. Deda! Di si deda? Deda, izaš ispred kuće. Baba ispred kuće. Aaaa, zatvorio sam se. Game over. Kakav si ti konj, brad? Malo ti šta smo vam dužni? Osim života. Aj, mi gledamo. Ima još dublje, ali... Gleti to, brad. Gleti dok li ide pećina, brad. Eno, slijepi miši sve tamo iz... Znaš koliko ima slijepih miša? Kako se slika tam bijel? Padam. Aj, ne gledaj ti koliko ovo strmo po ovoj. Jako je strmo, znači ja sam 130 kg, ako padnem umreću, to je to. Znate, najstrašniji deo bio uvuć u pećinu. Jesi znao? Da, ja sam gola voda, bra. Znaš koliko sam se usrao govac. Ovoj momce da nije došao, nam je trebalo jedno 4 sata. E, ti se baš usrao, ono prije nego što oni došli. Ja sam prvi put idao tebe, a ti govoriš, ajde gotovo je, snimili smo, idemo. Što ti uvijek želiš da snimaš, znaš ono da ono kao si. Aj, sam se prezlonio, ne mogu da se prezlonio od straha, brate. Ja isto. Čučim tamo na onom delu i znojim se, znači nisam bio umoran. Nisam ništa radio teško, 10 minuta igram igricu i znojim se, brate. Ono prvi put kad se usrao. Da. Usrao sam se zato što ona riba se stvorila iza tebe na prvom delu igrice. Da. I sam bio fazono, ako mogu se pojave na prvom delu igrice, to znači da ova igrica nije nikog smisla, ću se usrao kod dupe. Drago mi što smo uspeli sve da snimamo i gore i dole. I što su one došle, ali ja sam tebe prvi put u životu vidjela da si ti uplašio. Bilo mi je strašnije ovdje dole. Zašto nismo bili sami? Aj sam idem kući. Znači ovo je bilo najgore. Ni na jednoj balkanskoj misteriji nisam ovako uplašila. Ni na jednoj. Stomak me boli, znači, znaš, želudac me boli. Ne kao da me muka, nego ono, znaš, kada dobijaš neki čir, brat, tako me boli. Ovo je bila užasna ideja, brat. Užasno je bilo. Daj mi da tebe snimim tvoje reakcije. Znaš koji su moji utisci? Koji? U sljedeći epizodi speedrunujemo Granny 3 u pećini. Aj jeste, znači te ja sam ješ kući posle 3 minuta. Još ti rekao, snimili smo 3 minuta, idemo kući. Ja sam ljubav za onako, ona može se teleportuje u tu ćeliju. Znači gotovo je, vrata duho. Kako su ona teleportovala? Ne znam! Zato sam se usrao. Če, nisima slušati, ja nisam čuo nju kako vrišti. Znam, nije što sam vidio sebe u odrazu. Uf, ja se usrao. Ajmo. Ja se usrao. Ok, Google, take me home. Alright, home. Nije rekla let's go, take me home. Head west toward Bittles. Ne odustajem dok mi ne kažeš let's go, take me home. Ok, home, let's go. Let's go! I gave no consent. Ovo vrata nima. Kako se, jesi vidi? Znači 2 ujutro skoro. 10 minuta do 2. Možemo da god sljedeći put. U 3:33 igramo Granny speedrun. Prelazimo u treći deo. Lajkujte ako želite to se desi. Nemojte lajkujte. Bale me dupe. Ajme. Hvala ljudi što ste gledali ovo. Laku noć.